Pre, welcome to stream, sir. Malo pre sam igrao proti tebe, bio sam totalno... Da, hoću da igra, naravno ću te da igraviti. Malo pre sam ovog vodio na more, to je pucalo za sve pare, brati. Malo pre sam vodio ovog na more, svi vole da gledaju kako deki drži vodu. Gođi, stay safe 100, hvala ti puno, eti. Stay safe 100, hvala ti puno, brati. Da, o, treba sve da se piše, eti. Koji rekord je srušen? 83 ljudi na streamu, 83 ljudi na streamu, eti. E, to je srušeno, brati. Master Boki je došao na kanal, Master je zapratio. Dobar Intermeister, dobar, dobar, teraj vozi dalje, eti. Kao Kesson Fire 500, hvala ti puno, dobro, teraj vozi dalje. Mašala, veruj mi, malo pre bilo 83 ljudi na streamu. Igor Berok, hoćemo neki tomac. Ladnjaci za jugo, je došao na kanal, niko ne zagleda, mora pivo da padne, dobro, pašće pivo, veliko i to je to, eto. Naravno će da padne pivo za toliko ljudi, eto. Pozdrav, kako ćeš raditi? Uvek dobro, ti? Čekaj, stani da se prebacim, čekaj, stani da se prepakujem, eto. Čekaj, stani da se prepakujem, znaš kako se kaže, čekaj, stani da se prepakujem, eto. Skakač F5, može skakač F5, dobro. Deki, postaćeš popularni među ženima, pa dobro, Vaske je došao, Zaječarsko ladno, dakle si, iz Beograda. Iz Beograda, druže, iz Beograda, dobro, teraj vozi dalje. Čekaj, stani, teraj vozi dalje, eto. Čekaj, stani, teraj vozi dalje, čekaj, E4, dobro. Vaske 17, Vaske je zapratio, hvala ti puno. Dobro večer, kako ste, uvijek dobro, kako ste vi? Kako ste vi, čekaj, stani polako. Čekaj, stani polako, tu se idemo ovdje. Mira 3004 100 Stremčica, Jugobanovan 13 komentara usluga oko Jugo automobila kontaktirani su. Dobro, super, nemojte reklamirati na mom kanalu. 100 puta sam rekao, neću više da ponavljam. Ja sam iz Stremčica, znači još jednom, molim vas, nemojte reklamirati na mom kanalu ako nije problem. Drži vodu, dobro. Vuk Rinđe došao na kanal, znači ako nije problem, nemojte reklamirati na mom kanalu. Čekaj, hoće tamo pa vamo da se prebaci. Ma prebaci se, baš mi briga, dobro, treba iz dalje. Bez reklama, rekao je deki 100 puta, eto. Znači, stay safe 100, hvala puno, eto. Čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, pojedem ovako, eto. Deki je fan, stay safe 100, uči ljudima, učini ljudi, nisam znao. Druže, piše sve lepo, piše. Ma metla kad ne pošte čovek. Znači, verujte mi, nemojte to raditi da je reklamer. Znači, sve lepo piše kad dođete na moj kanal, sve lepo piše. Koliko košta reklama kod vas? Mnogo, brate, mnogo. Jer to gleda mnogo ljudi. Jer to, druže moj, gleda mnogo ljudi. Zato je veoma skupa reklama kod mene. Jel ima turnira uživo? Ima, eto. Evo ga opet ovaj, eto. Čekaj, stani, evo ga opet ovaj. Samo stavio 1, 2, 3, 4, 5, 55. E, moji zemljače, eto. Kako je tebi lepo u životu. E, moji zemljače, kako je tebi lepo u životu, eto. Čekaj, stani, drži vodu, eto. Čekaj, stani, drži vodu, čekaj, stani, drži vodu, eto. Dobro, čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani da se prepakujem, sunce li ti poljubim, ne prepakovana. Mislim, jel ti igraš? Pa igram, vidiš. Vidim da ste u preporučnim kanalima, pa hoćete saradnju, eto. Pa naravno, hoću saradnju. Sada mu daš hladnjak za jugo, eto. Čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, pojedem ovog. Dobro, teraj vozi dalje. Dobro, teraj vozi dalje. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, eto. E sad, polako. Ovde visiš ko luster. Ovde, prijatelji, visiš pretim B4, dobro? Da. Čekaj, stani, pretim B4 da ga odvedem na more odmah, brate. Odmah da ga odvedem na more, brate. I B4, ili da se prepakujem. Ili B4 da se prepakujem. Čekaj, stani, hoću s ove strane, eto. Fabrički hladnjački napad, na redku se mogu naći. Deki, moraš moderatora. Naći ćemo i to, ne brini ništa. I to ćemo da nađemo, eto. I to ćemo, druže moj, da nađemo, eto. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Oni drži vodu, eto. Jel bi dao deki Juga sa Petara vrata, eto. Mora da imam minus 100 moderatora da naprave metlu sine, da očiste ceo chat, da očiste. Jedno 100 moderatora moram da imam da očiste sve ovo, brate. Čekaj, E5 i pojedi kralje 4. Ojde E5, sviđa mi se E5. Jer realno mogu bi da daš nekome ovde moderator pa da sređuje takve situacije, eto. Pa dobro, eto. Čekaj, stani, drži vodu, eto. Čekaj, stani, visi tu, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, visiš ovde, eto. Čekaj, stani, prijatelju, visiš ovde, eto. Ovde će da puca. Nemaš ti toliko metlu, eto. Pa nemam, brate, šta ti kažem. Nemam, ali potrudit ću se da nabavim, razumiš. Prijatelju, potrudit ću se da nabavim metlu, veruj mi, eto. Moderatori, dobro, to si u pravu, zemljače. Dobro, možeš samo da pričaš, dobit ćeš metlu vrlo brzo, nemoj da brineš ništa. Vrlo brzo ćeš, prijatelju moj, da dobiješ metlu, veruj mi, eto. Veruj ti, deki, šta ti deki kaže. Vrlo brzo ćeš metlu da dobiješ, moji dobri zemljače. Vrlo brzo ćeš metlu da dobiješ. Čekaj, stani, distiram dvojicu i milojicu. Čekaj, stani, distiram dvojicu i milojicu. Šah. Čekaj, stani, distiram dvojicu i milojicu, eto.
Čak i stane da istiram dvojicu i melojicu. Da vidim kako ovaj, uju, dojdem, ideš ti, idem ja, brate. Da vidimo ko će prvi da dođe, brate. Čak i stani pretnja mata, da, znaš, vidi ovo, brate, man, čak i stani, drži dvojicu i melojicu, brate. Pretim F7, uglavnom za benzince kome treba, pišite samo, da, sve super, vidi. Pretim F7 da predaš odmah, vidi. Pretim F7 da predaš odmah, vidi. I pretim F8 dama, vidi. Dobro, F7, pretim da izvučem damu, vidi. Pretim prijatelju da izvučem damu, vidi. Dobro, opet pretim damu da izvučem. Opet prijatelju pretim damu da izvučem. Lepo protiv Intermajstora. Animal is here. Šta je ovo sunce poljem? Stream još ovo gori 5 sati i 30 sunce poljem. Animal is here. Lepo protiv Intermajstora. Znači, dobro, to smo se složili. Tako dalje, tako dalje. Lepo protiv Intermajstora. Good game, sir.